će dračove pilati i grijat, rekao ja. Ko? Ja, najnježim kurvar i mama. Vode, druže moje, nećemo vode. Aha, daj mu obojezno. Ovo, daj mu jesti, da, osim mu jesti, jo, su moje, jel, jel, da? Kad, ajde. A ja, moj unuku. Tu je sjedila, tipe. To će biti moja na kraju, da veš ti ja nju uredi. Skubala je kafu. 4 kašike metila u šolicu kafu. 2 put gustila i blacila. Zašto? Zašto djubre? Sad čutiš. Ne znam. Preko tate vuče 10 deka kafe, ti bacaš. Skoro sam metila na tuče, ajde. Pa, aj sad ti kaži, ha? Pojeste. Jebo teba. Kažem, jer sam zašto si ostavila restoran. No je malo 3000. A ne moram pašto pojde laže. Ja sam krala divenice i pleskavica. Neko dvoje mame pičku. To moram pašti tebe. Pa nije tako. Jeste. Malo je 3000. Koliko će ima više?